Saradnja između teatara u Zaječaru i Vidinu traje već mnogo decenija. Ovo potpisivanje protokola danas je samo jedna nova, viša faza u našim planovima i nadam se u budućoj još boljoj saradnji. Do sada smo razmenjivali predstave, razgovarali o mnogim drugim pričama, gostovali na festivalima jedni koji drugi. Međutim, sada želimo da radimo nešto drugo, želimo da zajedno organizujemo neke festivale, da u koprodukciju radimo neke predstave i ono što na predlog moj kolege iz Vidina želimo da radimo, to je da oni nama budu producenti kada budemo organizovali turneju po Bugarskoj, a mi njima po Srbiji. Znači da jedan drugom ulakšamo put, da proširimo lanac i da ta sinergija da neke lepe nove rezultate, u što sam uveren.